Dobrodošli u novi video. I dobro jutro svima. Sad je nekih 9 sati. Tako nešto. Datum 25. I idemo na zanac. Tako je. Na kontrolu. Tako je. Odnosno na kontrolu idem. Imam 3 preglede imam. Plus doktoricu. Tako je. Eto. Znači spirometrija, feno, alergološko testiranje. I onda pregled kod doktorice. Tako je. Eto, da ne mislite da ćemo zaboraviti, moja uvažena supruga me već na putu podsjetila da moramo vaditi kameru i snimati šta radimo i šta, gdje se nalazimo. Tako je. Eto. Eto, jučer smo malo... Znači da idemo, nemo još danas. Tako je, jučer smo malo bili, da ponovimo, jučer smo bili malo u svetom kraju. Sveti duh, da. I eto. Šta drugo reći? Treba je dobro i daje se super. Zdravo, lijepo napreduje. I jedva čekamo da dođe na ovaj svijet i da nas počne zekati. Da. I tako, eto, mala je gužvica među automobilima, evo vidite i za Gordane, i za moje supruge. Garaža blizu pada, da. Pa čekaju za ovaj garaž. Da. No. Ali Edo ide u svoju poslovnicu zvani Konzum. Čekaj sad da sveta prođe. Onda ćeš ti, eto. Šta drugo reći, evo da. Gordana gleda kako bi se okrobila za jedan sladolet, ali ništa. Da. Ali ništa, to je ne bude pomoglo. Eto, mi sad pomalo ćemo preći cestu. I tako, joj, teta, nemoj samo da... Još nas gaziti još. Evo, meni da tako, ja sam malo tako, bila iza. Iza, da. Eto, prolazim. Danas nam dolazi i električar. Jeste moj jedan uvaženi prijatelj koji će, mislim, znamo od malih nogu. Doći će. A i vidjet ćete u screenshotu, napravit ću staru sa novom, koliko će biti, pa ćete vidjeti. Snimat ne možemo i to. Da, nećemo snimat, ali ćete zato vidjeti kako je prije izgledalo, kako izgleda sada. Sada tako je. I to ćete vidjeti, to ćemo napraviti. I da. Tako. Oho, pa to ide sladolet na rebro. Da? Doktor ima voza sladolet. Ko zna, možda ćemo i mi dobiti koji čekamo tamo. Baš. Možda mi dobijemo one od 1650, ipak smo mi obitelj. Ne. Stričak, ti si u krivom smjeru, koliko ja znam. I tako. Kažem ja, stričak u Uberu. Da je u krivom smjeru, da će ga jedna hitna vidimo dobro... Vidimo kaj je preko rebra. Ha? Vidimo tu preko rebra. Aha, kako god hoćeš, a možemo. I ona, možemo. Ajde onda, idemo tu, ajde. Ajde, ajde. Meni tak sve jedno, znaš da sam ja više zaboravio put. Zato ja imam tebe. Kak sam krenio s tobom, još ću zaboravit kak se zove. Stalno će misli da sam Jovan. Joj, daj molim. Da. Ili Faruko. I tako. Kaj je Gogi? Miš. A i mene isto, bože. Šta da radim?
I ovi ljudi ne znaju više ni kako stoje, ni kako hodaju. Uopće ono, ako ja moram zaobilaziti, onda stvarno u nekim stvarima nisam pametan. Tako. Eto, idemo tu s ove strane, možda će biti manje ljudi i to sve ne, ipak... Ne gužba, ali... I tak nam je sve jedno kad se bolnica renovira, glavna velika, da. Pa je sve strpano u mali dio. Strpani smo ko kokoši. Pa najprije idemo se prijaviti u jedan dio, podrom, pa u drugi se... kraj, pa u treći. Tak ne znam. E, dragi moji ljudi, to vam i tak. Da. Da. Eto. Danas je lijep dan, nema kiše. I tako, tako da. Baš je lijepo kad nema kiše. Nije hladno, okej. Okay. Kad sam bila, kad je još bila u normalnom... E, boga mi nije, znaš da smo isto jurili. I podrum, i gore, i... Ne, nego prezadni put. A dobro, da. Prezadni put je bio još gore. Pa ću i put, to je bilo prije 2 godine. Onda je bilo testiranje. Ne. A isto smo, ali ne. Bog me, čekaj. To je bilo prošle godine, ja mislim. Da, ali znaš da je bila korona. Da. Evo mene. I tako. I tako, šta reći drugo. Eto, mi obilazimo Rebra. I... Idemo prema... Jordanovcu. Kasnije ćemo možda nešto kupiti, jer smo na brzinu izišli. A, da stigne. A jučer smo, Bog me na Svetom Duhu, se i nahodali i po bolnici. I do Svetog Duha, ma nije to problem. Nego problem što ono... Neki vele jedno, neki... To ljudi ne znaju dobro opisivati. Da. Jednostavno... Mislim da kažeš, iđite iz bolnice, odite okolo naokolo, uđite u dnevnu bolnicu i kroz dnevnu bolnicu idite u kliničku ambulantu. Mislim, ono, u nekim stvarima su ljudi... A Bože moj. A dobro. Da. Eto, ljudaki, moji dragi, tako je kako je, sve ukupno je sve super. Da, dobro je završilo. Da. Na vrijeme smo našli doktora. Da, istina. A i ovo neke obnovljenje. Da. A Bože moj. A dobro, ova stara zgrada, to i treba obnavljati. Isto se čuju bušilice. Da. Bog to kada je rat. Kada je rat. I tako. Ljudeki moji dragi, evo. Prvi dio videa skoro traje nekih blizu 9 minuta. Tako je. Pa ćemo se mi sad oprostiti i vidit ćemo se u drugom dijelu. A to će biti u bolnici, nije gdje budemo čekali. Javit ćemo se sa fotografijom. Najvjerojatnije je da ono vi čista dosada, malo ćemo se fotkat, zezati tako, a onda ćemo se opet, ako budemo mogli, javiti video zapisom. Ali sumnjam, ali kažem, nikad niš ne znate što nas očekuje. Da. I to je to. Eto tako je to. Da. Mi se polako za sad odjavimo. I vidimo se. Ja baš se. Imam u kameru, znači gledam pred sebe. Tako je, i vidimo se. I vidimo se. Evo nas, upravo stižemo pred bolnicu. Evo, dragi naši, kako smo rekli, uspjeli smo nešto izvući za vas. Ovo je doktorica Grle. Joj, daj ne zezaj. A zezam se, ne, ovo je doktorica... Glecerica. Kažem ja, Gordani sad kad je radila test na COVID, tamo su rupe oko vrata, kažem ja Gogi, ti uzmi špatlu i ljudima malo tamo zagletaj vrata, mislim vide se cigla i svašta nešto, bolje da niste ni sami vidjeli. I ništa Goga, ništa, supruga ništa ne reagira, jeli? Pa, tako je što. Da, tako je.
Malo smo vani. Čekamo za ovo, ovo je već počelo jedan dio testa koji sam napravila, počelo je sam biti jako. Da. I počele su se pokazivati ove što se trebaju pokazivati gdje je šta alergično. Da. Jake reakcije, e sad vidjet ćemo. Da. Tako. Jedna ruka je dosta pokazala alergijsku reakciju veliku, a druga sad ćemo vidjeti što će s drugom biti. Stranom sad će to ići na oči, zapravo samo za okruživanje i onda idem brzo pohvat spirometriju i fenom i to je to. Da. Mislim da se ne uvijem alergično. Joj, daj ne zezaj. I tako, moramo se šaliti malo, eto, uživom u lijepom danu. Lijepo je vrijeme, da, bumo se sad malo spustili, možda i poslije do... Makar se moramo žuri doma radi... Da. Što moram toga što... Evo ga, opet je počelo. Noga. Da, dobro, da. Ispričavam se, ali opet jako patak. Pa dobro, da, a gledaj. Kom kokicu koja traži za do. Onda hodaj malo, kaj. Meni tako sve jedno, ja mogu snimati i hodat. Onda smo youtuberi sa dva zrna. Da. Tako, eto ljudeki, mi uživamo. Evo ja ti mogu kontrolirati sat, imaš još 10 minuta. Pa ćemo se negdje pošetati, ok? Ma nećemo puno šetati, pa neko tu ćemo biti. Da, tako, eto ljudi, šta drugo reći. Vidjeli ste slike kad smo se odjavili, kako Goga predaje nalaze i tako. A možemo i, tako je. A da se zna da će i moja supruga ići sa mnom kad ja budem, treba ići na kontrolu. A i moj bebač će biti u pratnji, da. Pratit će svog tatu na pregled. I tako. Da. I tako to je. Evo jednog vrapčića. Mora ni. Da. Traži papicu i on je gladan. Pa isto koji ja. Da. Kaj me i ja. Kaj me držiš na djeti? Ne, zakaj. Pa eto tako. I tako, eto ljudi, ne znam šta da kažem. Lijep je dan, živamo. Da. Preglede, redovno obilazimo, to se moram. Nema ni jednog čovjeka na ovom svijetu da ne treba bolnicu, a bože moj. I to je to. Neki naš bebač živi i zdravi, da ne moramo hvatiti njim po bolnicama. I bit će sve super. Da. I super, imaš ti... Kaj daj, skini tu maskurinu. Da. Tako, eto. Tako, opet noga. Dobro, onda ćemo hodat, ajde, idemo hodat, ajde bebo moja, idemo. Hodaj, da. Ništa ljudeki, mi ćemo sad se odjaviti. Sad ne bi trebala zezati zato što sam dobila uloške. Pa dobro, gledam, ova mora. Eto, dragi naši, u pauzi smo se bili vama javili. Da. I između smo imali jedan pregled i da, eto. Moram se malo pohvaliti. Bio sam kao Gordanina, zapravo odnosno svoje supruge pratnja. Bio sam razgovarao sam malo i s doktoricom i našalili smo svi sve. Saznali smo koje će u budućnosti trebati kontrole. A naravno. Ajde, sitna. Ja opet malo. Ajde. Klaskam za tobom. Da, moraš malo klackat. Evo ide i busunjom. I tako, sve u svemu je to bilo u redu, nalazi se super, da. Bolji ne mogu, rekla je da tako i ostanu, ja sam rekao... Da će biti dobro i ove, ali testiranje je pokazalo da je to što je, da sam na trave alergična, na miceke. Na miceke, da. A na miceke je alergična. Šmrt, šmrt, šmrt. Ah, bože moja, što sad, moramo skupaj. Da. I eto ga. Sve je super izašlo, eto. Drago mi je da mogu biti uvijek svugdje sa svojim suprom. Da, i na maslinu sam alergična kao drvo. Da. Kao pelud. Ali može, može. Da idem može na more. Sve drugo, ali dobro, znači mi ćemo u petom mjesecu, ćemo u sedmom. Znam.
Bit ćemo u osmom i tako, dobro, ove godine mora nema, jel nas je Ivan malo za štopu i tako. Da. Ivan će nam pripremiti svoje more. I tako, eto, šta drugo reći. A sad ćemo čuti suprugu, šta ćemo dalje. Hoće ono da tvorit ovaj video. Pa mogli bi završiti vlog. Dobro. I to je to. Da. Eto. A mi se vidimo. Vidimo u sljedećem videu. Da. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu ste Eko Par Dubok. Mi se javljamo iz Suncem Oko Parok. Zagreba. Do Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Dakle. Mi smo potočili u parku u Sultane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu, zapravo kao Sport. Da. I eto, bilo bi nam drago da nas ostavite i dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, produžili smo, proširili smo Eko Par kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naš budući video sa... Kolačima. Tako je. Šta drugo? Slastičarskim dijelom i sa pečenjem isto, jer i ona peće je bila dobra, mislim, napola dobra. Ali ovo će biti... Da, to je da. Da, da, da. To se nova, vidimo.